Inicijativa za inkluziju je projekat nemačke razvojne saradnje koji sprovodi GIZ u partnerstvu sa stalnom konferencijom gradova i opština. U 7 gradova i opština inicijativa podržava uključenje društveno osetljivih grupa u tržište rada sa fokusom na povratnike po sporazumu o readmisiji. U pravom primjeru timskog rada, opština Bečej, javno-komunalno preduzeće Potisje Bečej, Centar za socijalni rad i nevladina organizacija Đina udružili su snage u zapošljavanju Roma i Romkinja u primarnoj selekciji otpada. Odabranih 15 Roma i Romkinja su pohađali obuku i potom se zaposlili na deponiji. Za mnoge to je bio prvi radni odnos koji su zasnovali. Video sam konkurs na sajtu Stalne konferencije gradova i opština. Shvatio sam da tu postoji prostor. U razgovoru sa direktorom javno-komunalnog preduzeća Potisje, koji je već imao određene projekte i planove, koji su bili finansijski daleko širi, sam napravio jedan koncept sa kojim smo se mi pojavili, koncept projekta sa kojim smo se pojavili na konkursu, i taj posle razrađeni projekat je prošao zajedno sa još 6 opština iz Republike Srbije. Mislim da je jako važno da se Romi zaposle, zbog toga što bi olakšali sebi budućnost. Manje bi bilo socijalnih problema sa njima, da bi oni u budućnosti bolje živjeli sa svojom platom i neku penziju imali za svoju starost. Moja uloga u projektu je što idem da popisujem Rome, anketu radim zajedno sa njima, kojima treba da objasnim za posao, kako da nađu lako posao, ako nemaju radne zdravstvene knjižice, lične karte, da im pomognemo u tome, da se njima nabavi sve potrebne podatke, da bi oni imali lične karte, zdravstvene knjižice i da nađu lakše posao. Sviđa mi se pre svega to što je ovaj GIZ-ov projekat kompatibilan sa aktivnostima koje opština Bečej sprovodi na pitanju inkluzije Roma. Ima dosta lica koja nisu imala čak ni lična dokumenta. Jednostavno, da kažem, to su ljudi iz našeg okruženja koji su praktično bili nevidljivi. Uspeli smo da ih ubedimo da naprave lična dokumenta, da otvore tekuće žiro račune kako bismo im isplaćivali sredstva novčana koja im pripadaju. Tako da mislim da je to još jedan naš uspeh, jer jednostavno ta lica se uvode u sistem. Učili smo obuku o radu, o zdravstvenom i zaštićenosti na radu. Mene je oduševilo to što mi nismo mnogo toga ni znali, a mnogo toga smo i naučili od njih, od ljudi koji su dolazili da nam pokazuju te obuke, i bukvalno predavanja smo imali i morali smo i mi da pokazujemo kako mi radimo i kako treba da se ponašamo, i to je mene jedno od najboljih stvari koje me oduševilo. Kada sam počela da radim za ugovor o delu, osjećala sam se ushićeno i zaštićeno. Jer opet, mi smo ovde bili nezaštićeni dotle. Mi smo samo bili jedno parče Roma koje su bili saturene u ćošak. Sad imamo nekako zaštićenost, imamo neka svoja prava, imamo neke svoje indicije da idemo napred, da ćemo uspeti u nečemu i za budućnost naše dece i budućnost naših potomaka. Jedan radni dan ovde na deponiji izgleda ovako. Dolazimo u 7 ujutru, pošto je zimski period. U letnjem periodu smo radili od 6 do 6. Dolazimo ovde na gradsku deponiju Bečeja, presvučemo se, obučemo uniforme, idemo gore na određeni deo gde se istovara otpad iz kamiona. Tamo se sakuplja sekundarna sirovina do 10, nekad do 11. I dovlači dole. Dole se radi reciklaža, razvrstavanje otpada, PET ambalaža, HDP, polietilen i aluminijum. Hteo bih da naglasim da je realizacija ovoga projekta zahtevala izuzetno kvalitetan timski rad, i to se kod nas u praksi ostvarilo. Saradnja opštine Bečej, javno-komunalnog preduzeća, nevladine organizacije i Centra za socijalni rad je bila izuzetno kvalitetna. Moram reći da me rad na ovome projektu motivisao, ne samo mene, nego i ostale kolege iz lokalne samouprave, na neke nove dalje korake. To je pre svega izrada lokalnog akcionog plana za Rome,
koji bi trebao detaljno da razradi rešavanje svih ostalih životnih problema i potreba romske populacije. Na kraju bih naglasio da u okviru projekta je sprovedena i anketa među žiteljima romske populacije u našoj opštini. U anketi ljudi su najviše voleli pitanja to da li imaju dokumenta, to im se najviše sviđalo. Sviđalo im se kako da se iškoluju. Anketa ih nije toliko interesovala kao pitanje. Njih je interesovalo šta njima to donosi u budućnost. Rad na projektu me motivisao na dalje korake, naravno, u lepom smislu, u lepom objektu, zato što ja želim da nastavim dalje školovanje sama, koja sam odlučila na tom projektu kad sam uvidela kako je jako fino i lepo raditi neke stvari. Tako da želim svima i svi Romi da me poslušaju, da rade isto ono što i ja sada, da nastave da se školuju, da se zaposle, da imaju bolju budućnost za sve nas.